Кой! Кой то? Отвори врата! Хайде! Отвори врата! Упали светло! Добро вече, је ли овде Лаура Васић? Ја могу да сикам. Јел си ти, девојчице, била добра? Како се ти зовеш, кажи? Лаура. Јел си била добра? Била сам. Јел си слушала маму и тату? Била сам. Јел си слушала? Хоћеш да добиеш можда неки пакетић? Сперила сам се. Ево, ја сам ти донео нешто. A? Jel si mi donela ti nešto? Jo, kutala sam. Ja. Da uđem. Kako se zoveš? Kaže, uđi da da odatna. Ajmo. Ja imam sad u igaru. Ajde da vidim. Ja imam sad u igaru. Oh, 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 kako divna jelka. Oh, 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 oni su stigli. Stigli. A gde su? Jel imam ja nešto da popijem? Šta će dati Deda Mraza? Šta će dati Deda Mraza? Hoćeš da sedneš kod Deda Mraza u krilo malo, da popričamo. Ja imam moju ideju. Ja imam moju ideju. Dođi da popričamo malo. Ja imam moju ideju. Dođi. Ja imam moju ideju. Kaži ideju Deda Mraza. Dođi, Laura. Jel se tako zoveš? Ja mogu da... Ovo je bebeno. Hajde da popričamo ti, java. Šta sam ja tebi doneo ovde? Ne prstu nos. Šta sam ja tebi doneo? A? Hoćemo da otvorimo? Da. A kako ćemo prvo pesmicu jednu da opevamo? Deda Mrazovu pesmicu, jer znaš? Kako ide pesmica Deda Mrazova? Deda Mraze, Deda Mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj, ho ho ho. Deda Mraz ti je spremio poklon. Ko se to javio tamo, ćemo da vidimo. Vidi ko je došao ovde kod nas u goste. Ko je došao? Pa vidi Deda Mraza. Deda Mraz. Da? Jeli Deda Mraz, je bila dobra Laura ovaj gaz? Da si bila dobra? Bila je. A bila je, hoćeš i dati poklon? Evo, spremili smo poklone. Vidiš? A vidiš kako tri Deda Mraza imamo? Ja imam tri poklone. Samo i Daru sam ti spremila. I samo i Daru mu je spremila. E pa dobro. Hoćemo i Luki da pošaljemo jedan poklon. Pitaj Luku je li bio dobar. Pitaj. Nije bio dobar. Nije bio dobar. Što? A gde je Luka? Luka spava. Zašto? Dobro. Hoćemo da otvorimo. Ajde, ajde, nisi ljubila Deda Mraza? Ajde, ajde. Ja tebe da ljubim jedno. Čekaj, ja tebe. Dara Rusa. Dara Rusa. Dara Ruča. Ajde. Ja sam mala. Ja sam mala, devojčice. Smanji, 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 smanji. E? Dođi, Laura, ajde da otvaramo zajedno. Šta? Baci kameru da vidimo Milanu. Deda Mraza. E, vidite? Vidimo. O, o, o! Sa vašem, odinom. Moje bube od uvena. Odinom. Oje, gledaj. Gde su Irma? Gde su Irma Sejera? Gde su Irma Sejera? Tvoj tata čula dole Irma Sejera iz zgrade. Dok sam ja na zadatku. Doći će on, brzo. Ajde, otvaraj. Ajde, nek ti pomogne neko. Nek to prababa, nek ti pomogne. Ja držim kameru da ti vide šta se dešava. A dobro, vrati kameru, ajde, nemoj da držiš. Nema veze, gledajte.
Ja ne vidim ništa. Vidiš, a sad? Vidim. Evo, vidim. E, vidim što radiš, otvaraju poklone. A, otvaraju poklone.